Zašto toliko mrzite Ujedinjene nacije i NATO kada imaju jasni snimci kako se mladić zajedno sa Ujedinjenim nacijama veseli i deli im poklone zbog toga što su im pomogli da padne Srebrenica i što su dozvolili toliki broj logora i masovnog pogonjenja? Ja uopšte ne mrzim ni Ujedinjene nacije, ni NATO, ja nikoga ne mrzim, samo kažem da postoje satanističke organizacije koje prave štetu, koji zameću svađu među braćom i tako dalje. To što postoje snimci Radovana Karadžića sa oficirima Ujedinjenih nacija, postoje slike četnika sa nekim ustašama. A to ne znači da su se oni, da su oni sarađivali, šurovali, nego postoji pregovori, znači postoje dve sukobljene strane i onda oni pregovaraju. I kad su došli da pregovaraju, znači pregovaraš sa neprijateljem. Neko je uradio sliku i onda su komunisti to iskoristili, kaže evo, četnici i ustaše sarađuju. Nije to nikakvo sarađivanje, nego je bio pregovor dve neprijateljske strane. Tako i ovde. Ratko Mladić je sarađivao gde god je mogao kao dobar diplomata i šta je mogao. Ja uopšte ne mrzim ni NATO, ni Evropsku uniju, samo kažem da su to terorističke organizacije sa ciljem za manipulaciju ljudima. Kad bi Srbija postala teokratija, ono bi se isčlanila iz Ujedinjenih nacija. Znači, nemamo mi šta tamo da... šta bi tamo da prisustujemo, razumeš? U toj Mickey Mouse organizaciji, ko će da bude deo tog novog svetskog poretka, nek ide tamo, pa nek se učlanjuje. Znači, ja nikog ne mrzim, ja samo kažem da sve od nas zavisi. Znači, ja nema šta ja da mrzim bakterije, da ja mrzim buba švabe, da ja mrzim zmije. Ja samo radim na tome da u mom dvorištu i na mom imanju, u mojoj kući bude higijena i onda neće biti ni buba švaba, ni zmija, ni štakora, razumeš? Ja se ne bavim Ujedinjenim nacijama i NATO paktom, nek oni rade svoj posao. To nisu za mene štetočine. Ja kažem, ako mi budemo održavali našu higijenu, Bog će nas zaštititi od njih, kraj priče. Znači, to je ono, a ja se njima ne bavim uopšte.